vaši radnici rade na 35 stepeni, rade po kiši, rade na snegu, tako da i tu vreba opasnost i tu treba biti na neki način imati te mere predostrožnosti, a ja bih sad pozvao i na ono drugo i na humanost. Da, da, to nije, vi ne možete od visoke temperature radnike zaštititi na neki poseban način, eto, jedan kačket, ali to je slaba zaštita na 40 stepeni. Mi onda u tim najtoplijim vrelim danima preduzimamo druge mere, dakle, vršimo pomeranje radnog vremena, uvodimo dvosmenski rad, dakle, u tim danima njihovo radno vreme kreće od 4 ujutru, završava se maksimalno do 9-10 sati dok ne krenu te velike vrućine i onda se ide u popodnevni rad posle 17 časova pa do 20-21 da bi se završili svi poslovi. Tako da i to radimo sve u tom cilju da nam radnici ostanu zdravi, a pominjali smo puno puta da imamo manjak radnika pa nam je nepotrebno da još neko ide i da odsustvuje zbog bolovanja ili bolesti, tako da se vodi računa o tome i, kažem, mi želimo da budemo dobra firma i korektna firma u svemu i u svim oblastima, pa normalno i u oblasti zaštite naših radnika. I na kraju, gospodine Toliću, kroz vaše ruke na vaš sto u vaš kabinet dođe i prođe 1000 različitih dokumenata, zakona, uredbi i tako dalje. Sve je to na neki način deo života, ali ukoliko zakon o bezbednosti na radu ne bude ispoštovan do kraja, onda je napadnuto život, a to je najskuplje. Da, to je broj jedan, kažem, tu je, pored zakona, tu je naša humanost, naša ljudska obaveza da štitimo radnike, a normalno stoje iza toga i velike kazne, dakle, bolje je radnika zaštititi i iz ljudskog tog aspekta, nego li posle plaćati ogromne kazne. Kazne su stvarno velike za nepoštovanje tih mera i nam, kažem, to nije potrebno. Mi želimo da nam radnici budu zdravi i bezbedni, a najmanje želimo da plaćamo drakonski velike kazne, što je u zakonu dobro, jer i te kazne će nekoga naterati da poštuje sve mere zaštite.